Mićo. Mićo. Ona se obukla. Sredila ženska. Odah. Ajde da mi pružiš podršku. Ide, Mićo, ajde. Ide, nemoš, idem neću, na svoju odgovornost. Ne. Ajde. Ne. Obukla sam se. Neću majke mi. Ajde, molim te. Neću majke mi, Mićo. Zašto? Zato što je voda led vedeni. Nema veze, ajde. Nema šanse, Mićo. Ja sad rade vežbe. Mićo, ne. Mićo, nemoj to reći, Mićo. Ajde, Mićo. Nemo grijati, ja spustaš te vode, prestaš te voditi normalno. Neće, ajde. Neću majke mi. Neću ušto učestvujem u tome. Ajde, molim te. Ne želim da učestvujem u tome, Miljana. Zašto, Mićo? Zato, zato što to nije dobro za tebe. Šta? Nije dobro za tebe. Zašto nije dobro? Zato što nije ženska glava. Idem ja. Ja ti kažem nemoj. Nemoj da kvasiš ko slučajno. Neću, ajde da me vidiš. Nećemo, šta ima gledati? Šta? Pa ne želim da učestvujem u tome. Da mi pokažeš kako, ajde. Šta ima kako? Samo da mi pokažeš. Ne ulazi naglo u vodu. Nego polako. Polako. Au! Au! Ćuti, nemoj da mi pokažem na plažu. E, imam da sada te istresiram. Nemoj. Umrećeš, Miljana, umrećeš. Nema veze. Joj, ću se. Miksi! Ne! Slušaj. Samo me slušaj, ej. Jo. Džabe, džabe! Ulaziš u vodu? Da. Neću sam, bre. Jo! Meni je hladno, zavila sam se u čepi, jako ti ulaziš. Kako mi će ide svaki dan? Slušaj, i stvarno ćeš da dobiješ upalu pluća, ne smiješ tako da radiš. Zagrevi se, šta si tek ušao u vodu, čoveče? Kako da se zagrevam? Pa ono ovako, ruke, noge. Da. Ja ne mogu da verujem da si to uradila stvarno. Ja sam mislila da se ti sprdaš, Miljana. Od sad kad mi kažeš nešto, ja stvarno ne znam. Ne, odjednom, radi još te vežbe, si normalna, pre možeš od jednom polom radi ovdje po 50 minuta vežbe. Dobit ćeš upalu pluća, Miljana. Neće. Nije vezano. Jaj, život. Sada će da viš šta? Sada će da ti stane. Stani, zagrevaj se, pa nemoj odjednom da ulaziš u vodu. Neću da krenem da plačem od muke. Ne. Hajde, volim. Miljana! Čuti, čuti, nema tako da mi vidi. Brate, meni je hladno, pogledaj kako sam se opukla. I ti si u kupaćem u ledenom bazenu. Neki kaže neko. Zove Miću. Da. Da te podrži. Ne. Viš da neće čovjek da dođe. Hladno. Ovdje špade mantel da se zagreš. Uzim pa demanti, lajt. Ali ti hladno. Oćeš ti benca. Ja, pa znaš da ti slušaš njih budale? Ne. Sve slušaš ti budaletine. Pa ne može odjednom. Jo, ne slušaj ga, molim te. Nemoj, pa slušaj, trenirala sam 6 godina plivanje, pa mi smo se prvi zagrevali po 15 minuta pre nego što uđemo iz topu u tako hladnu vodu, ne zimi. Ne, Miljana, ne. I u meni će se sada stanu umjesto u nje. Je li gotovo? Hvala da se to.
radim. Da idemo unutra, molim. Jo, Bože, ljudi, majko. Čim je izašla van, ode sunce. Bože, ljudi, majko. Da, Sandra. A? Oje? Ajde. Ulazi u bilo kuću, ajde. Ne, ovdje ću. Gdje sam ih hrbučica? Gdje su? Evo su dalje. Ajde, uzim gubicu. Ne treba biti gubica. Šta? Uzmi ovo. Čekaj. Sad ću uzim papuče, pa šta? Dobro, ajde, sad ćeš. Opa. Hoću.